Slobodno, njemu. Postoje larve negativne energije koje prave ljudi sa namerom da ih zalepe za aure drugih ljudi. I one probijaju auru onda i stišu dobru i pozitivnu energiju iz čoveka. A što samo ako nisi dovoljno jak? Ako si jak, one ne mogu da prođu. I onda padaju tu dole i umiru. Ili jednostavno pređu na nekog drugog gde mogu da probiju auru i da stišu tu energiju i da onda tako preživljavaju.